Zimo ljudi, hvala što ste kliknuli na ovaj klip i danas što igramo FIFA 15 New Season. Jesam sam krenuo u utakmicu, to je bio failed recording. Ćuti, Mato, to je moj brat ušao u sobu. Moj brat se u stvari ne zove Mato. Ćao. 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 Kvarno Niko nije kod nas, beži Mato. Šu, bre! Ali vrata automatski. Yeah. Ja ovo samo stigam. Fađađe! Frče babađe! Jaoj! Šta je? Igraš, Stepo? Igram. I snimam. Al tako? A tako ljudovi? Ne. Ni, ti nisi ljudov. Ne! Piči, piči! Ima! Šut ne bre! Ozbiljno ćeš to stavljaš na YouTube. Moću! Ti si lud. Ja sam lud. Yeah. Fuck yeah, badafaka. Što ti upravo reče? Put bre go vedo jedno! Dobi penal, čovek! Ma bro! Šo, brde? Puu! Idemo, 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 idemo. Messi, Messi. Dobro, ovo nije Messi. Messi, Messi. Ovo nije Messi. Messi, Messi. Ti ga smesi. Ide Messi da ti ga mese. I da pozdravimo Serbijana. Amuđu! I Stipe Balkan 95! Tu su nam drugovi iz odeljenja, ali tako? Stipo, molim. Ti još nisi ni u srednju. Oni su završili školu skoro. Nisu. Svršim ti po sisu. Dobro, ovo je više klip za ZZ nego za gaming. I za YouTube. Ide na YouTube ovo sve. Od reči do reč. Dobro, kome je ovo dosadno? Nikome ovo nije u smešu, ani dosadno. Dakle, dakle. Šta ćemo sad? Clash of Clans. Snimaš, ajde. Ozbiljno ti kažem, evo, snimam. Evo, snimam već 2 minute i 30 sekundi. 2 minute i 30 sekundi. Da, da. 2 minute. 2 minute? Ju, Varin! Ju, rejdaju me! Rejdali me! Super Mario Kingom! Ju, otrali me 100% i sa zmajem, evo, pogledaj sisa ja! Pogledaj sisa! A brate, pa zmajevi! Pa zmajevi! Pobre! Definitivno najbolji po meni. Jesi. Evo i sa Barbarian Kingom, evo, moj bro, evo ga, Barbarian Brate, King mu još daš ti malo porniće, evo ti Clash of Clans. Ne, i koliko si mi trofičića uzeo? Pa 3 ako je 100%. Ne, nije 3. 100%. Minus 13. I da vidimo koji sam na tabeli. Jao, pomešao sam sa zvezdicom. Ja sam na... Ja sam stoti! To. Ja sam stoto dete. Ok. Sada vidimo ko me je napao. Gure, gure! Ubrzaj. Da, stani. Pogledaj, prvo mi bacio na... Bravo, posle sad bacio ove budale. Imao i hogove. Pa dovoljno. Dovoljno da me cepi. I kad je već bio mrtav, bacio je i zmajeve. I iskidao te. Ljudski. Pošteno. Pošteno. U stvari nije pošteno koristi hogove. Preskaču ogradu, to je varanje. To! Cheat! Bebe, svi me napadaju. Pošaljite mi 100 dinara na moj račun da mogu da kupim gemove, da mogu da ugradim na TH. Sedmicu. TH7. TH7. To je odličan TH7. TH7. LOL! LOL! Ej, stavite ovamo i uđite ovamo zavu! Oće. Stavite ovo tamo i uđite tamo zavu! Dobro. Lepo mi je. Nije, dobro. I
To je bilo to za ovaj epizod. S nama je bio Nikola Podkolac.